dragi moji pratioci koji me podržajete, tamo lajkujte, nemoj da zaboravite. Evo nas danas opet kod Fadile u kuhinji. Danas pravimo neki gulaš, eto. To je nešto na moj način. Pa da krenemo, a vi to eto gledajte, pa možda se nekom svidi, možda neko uzme moj recept. Evo prvu šerpu sipamo ulje, znači šerpa mora biti suha, da ne pršće. E, to je to. Ovdje imamo crveni luk, neko kaže crni, imamo papriku, imamo bijeli luk. Eto, to je. Ovo sad ide na ulje. To moramo malo pržiti, jer luk brzo zagara. Mora se miješati. Ono mora na električnom šporetu, a eto ja bi što volim na ovom šporetu. Što se loži, bude mi nekako ljepša hrana i ono bude sve na brzinu. I ne može se lijepo ni skuhati. To je kako ko, neko ne ima ovog šporeta, neko. Imam ja još špore, ali ja volim na ovom. Eto tako, nek se prži jedno 10 minuta. Malo ćemo stati, nek se upari. Ovdje imamo pripremljen grašak. I žutu buraniju. Eto. Ja, eto. Neko meće samo meso, neko meće krompir, neko ja neću krompira. Ja ću staviti ovo povrće, sa povrćom pravim gulaš. Ovo je meso, eto. Prekjuče je doneseno, friško, još bilo zaleđeno, pa sam ja tu odledila. I to ćemo sve da sastavimo. To se mora kuhati jedan sat, dobar, da se kuha. I ja onda kasnije stavim malo pečenje fanta. I to je to. Pa. Polako. Eto, dragi moji. Opet ste kod Fadile. Možda me niste plavo ni poželili. Snimamo se, eto, svaki drugi, treći dan krenu nam ovaj YouTube, pa eto. Da vas pitam, jeste gledali kod Fadile feštu, kad je bio pjevač iz Sarajeva, Benjo. Kako vam je, vam lijepo, eto, lajkujte tamo. Ako vam je lijepo, ako nije, eto, Bože moj. Ja mislim da je bilo lijepo. Eto, ovaj put, Benjo, i tebe selamimo. Ovdje iz moje kuhinje, sad sam pričala s jednom ženom iz Gornjeg Vakufa. Rekla da te poselamim. Eto, ovaj put ja prenosim selam, se nada Zulum. Ona je želila je sina prije 15 dana, eto, kaže da se mi javila da ćeš doći i ona bi došla neke daleko. Ali eto, ja, ona je meni pričala da će na operaciju kad sam bila u Hrvatskoj, jer tako ja da nisam onaj. Ali eto. Bit će još vremena, još će, rekla sam ja njoj, bit će još onaj... Dolazit će Benjo, ne se na ovom završi. Eto ovaj put ja ti prenosim selame, Senade i Zulum. Onaj, nešto ostane dužna, kažu da je selam grehota ostaviti. Luk je u redu. Porumenio. Sad ćemo ovu malo fasoliti. Od prilike, onako je. Ovo vam je tenđera. Evo ne kamerma snimi. To je naše staro bosansko suđe u kome su naše nane, pranane, matere, majke, kako hoćete, kuhale, sutlije, neko kaže, kušulje, kako ko. Evo ja sam nastavila domaće mlijeko da se kuha. I eto, dragi moji, da vas zovem na gulaš.
ko hoće bujrumnik dojde, naruči sebi. Kuharica će da napravi šta naručite. Ja više jednom spremam po svom, eto, ako neko nešto ovako vidim, ja spremam po svom kako sam naučila. Djeca mi tako onaj, kad su pošli na posao, rekli da im napravim taj gulaš, pa je to pravi. Sad sipamo momune. I sasvićemo graša. Ovo je sve iz sahana, ovo nisu tanjiri, ovo su sahani priješnji, starinski. Vidite kako su obijeni, ali ja to ne mogu kirisat bacit. Onaj, to je još starinsko suđe koje se prije potrebljavalo, zvalo se sahan. A eto sad su izašli tanjiri. Sad ćemo malo staviti začina. Neko troši vegetu, ja trošim začin. Ovu trošim godinama. Evo, stavit ćemo prilike. Po jedno pola kašike. Mi se to sad malo... Jer ja to uvijek malo propržim, neko odmah stavi da kuha, ja volim malo propržim i bude mi nekako, eto, ljepše da malo naložim u vatru. Pastit ćemo jedno drvo da nije vatra baš prekaka, da zagori. Eto. Jel moram istrest meso? Eto, dragi moji, gledajte sad, ovo se sve propržilo, povrće se sve znači propržilo. Eto, prso se jedno 20 minuta, mi smo malo prekinuli video, hajda. E, sad ćemo istrest meso. Meso je, boga mi, domaće, sa sela. Kupila sam tu jedan čovjek lavu bika i eto, istrest ćemo onaj. Ude sad u povrće. I to opet da se malo prži, malo da se u ovom povrću upari, ono. Ne treba puno, jedno 4-5 minuta. Tako što ćemo malo promiješiti. Da se sve onaj zajedno sastavi da... Ja mislim da će ovo biti da prste poližiš. Kad ima ovo napravi. E, sad ćemo malo samo još da se upari. Nećemo puno, jedno 4-5 minuta da primi ono povrće, onaj miris i onda ćemo nasuti onaj. Ja naspijem vrele vode, ključati, znači naspijem da ono odmah pojde vrita. Kad se naspiješ hladne, teško ono, nije baš to. Nego ja naspijem odmah ključate vode, vrele i to odmah pojde kuhat. Odmah za sebom čistim, da ne kažu tamo ni moji gledalci, pa dela sprema ručaka napravila tovar suđa. E, to je to, možemo po jedno uklonjati koji ne treba. To nam znači ne treba. Thank you.
E, sada ovo znači treba da se... Sad se ovo propržilo. Sad ćemo sasut, ovo je, nemojte misliti da je hladna voda, ovo je voda vrela iz bojlera. Na česmi nasuta. Evo, znači izlit ćemo ovo jedan bokalić. Ovo ćemo dva bokalića izlit. I tako da se kuha. Da se kuha jedan sahat vremena. Tako je obor pravi. Eto, dragi moji. Tako se to radi na naš bosanski način. Tako ja radim, kako su me naučili. Pa nešto sam se i sama naučila. Kad nešto imaš volju, ne treba te niko ni učiti. Gledaš kako neko radi, tako i ti, i eto, tako i ja. Uglavnom, eto. Ne baci se nikad ništa, sve se pojedi. A pogotovo kad se napravi mesa, to se ne baca. Ali eto, napravim uvijek nekad nešto, nekad krompirušu, nekad sirnicu, nekad gras kuham. Kako kaš taj, to mijenjaš uvijek po nešto. Samo zato što to nema plaho ko jest, dok smo bili svi na okupu, dok mi je bio muž rahmetli živi, ona ćerka se udala. Ono je to se stvarno jelo. Što god se napravi, pojede se, nikad ništa ne ostane. A sad ostane pola hrane. Onaj, neka se i baci nekad, ali eto, hajde, šta ćemo. Ja sam ovo sad napravila njima i sad ovo jest dva dana, ja više ništa neću pravit. Sad ću ja jastuk i rekem da sam bolesna i ovo im je, znači, dva dana ručak. Hljeba imam, neću hljeba peć, da sad snimamo da hljeb pečem, imam hljeba stvarno, da ne bacam hljeb, ona da potrošim onu. A nije mi teško bilo da je trebalo hljeb otkuhati i ispeć, nije bilo teško. Ali eto, ovo je sad ona napravila i eto, da se kuha sad jedan sahat vremena i ništa više, kad se kuha sahat vremena, ako malo još savri na spinku, još pola u bokalića vode i tako opet malo kuha i uzme jednu kašiku samo Fanta za gulaš. I onaj, pričinje mi to, se kuha jedno 20 minuta i to je to. Eto. Ćao, eto, lajkujte, glasajte za Fadilu i Nježnog kamermana, podržite nas, eto, i mi vas puno volimo. I pozdravljamo i selamimo i eto, sve, svi u vas volimo. Ljudi, svi tamo u dijaspori, u našoj Bosni i Hercegovini. I eto, Srbija, Hrvatska, Makedonija, Slovenija, sve eto, vidimo da imamo ta stvarno jake podrške iz ti naši, onaj, republika, nekad jugoslovenski, sva država. Eto, hvala vam svima na podršci, na, eto, svemu. Puno vas pozdravljamo. Ćao!